Dobar dan i dobrodošli. Ja sam Miroslav Zuha, motivator iz Bele Crkve. I evo nešto o životu. Većina nas ide kroz život pretvarajući se da smo zadovoljni, pretvarajući se da je sve super, pretvarajući se da nemamo nikakvih posebnih ambicija ni želja. Dole duboko u nama stvarno želimo više, stvarno želimo bolje. Saznajte ono što želite i krenite na tome kao da vaš život od tome zavisi. Pa zašto? Jer stvarno i zavisi. Vreme je da pogledate u sebe i odlučite da ste vi zaduženi za sebe i svoju sudbinu. Ja i niko drugi. Koliko je od vas mislilo o stvarima za koje znate da zaslužujete ili želite od života, ili želite da proživite nešto, a jednostavno nađete sebe blokiranim i podignete ruku ako vam se to ikada i desilo. Evo što želim da uradite, rukujte se sa ljudima sa vaše leve i desne strane i želim da kažete što god da tražiš, ono ipak traži i tebe. Ti to možeš imati. Dajte si sebi jedan aplauz. Imam jednog prijatelja koji radi na jednom poslu i već duže se vreme osjeća jako loše. Ona je govorila o tome kako je nesretna, a ja sam joj onda rekao, ako je to tako stresno za tebe i prouzrokuje takvu bol, pa zašto onda ne daš otkaz? Daš otkaz i radiš nešto drugo, a onda je ona rekla, što je dovelo na istu ravan sa drugim ljudima. Rekla je, ali, i tada sam počeo da razmišljam o tome i da razgovaram sa ljudima i pitao ih čime se bave. I onda sam ih pitao, da li je to vaša prava strast? Oni bi rekli, pa ne. A ja bih pitao, pa koja je vaša prava strast? Onda bi oni rekli, koja je njihova prava strast? A ja kažem, pa zbog čega onda ne radiš ono što stvarno želiš da radiš? A oni, pa ja bih to mogao. I onda bi oni dalje nastavljali sa tim. Ali ta riječ, ali, se stalno ponavlja. A također imam prijatelje, trebao bih, mogao bih, trebao sam. Jednog dana ću imati svoj sopstveni biznis. Svi ljudi kažu, jednog dana ću. Hajde podignite ruku koju vi to stalno govorite. Neki od vas ćete ustati ujutru i ugledati tu osobu u ogledalu. Kako to da puno puta sami sebe blokiramo i te reči koristimo? Baš kao da smo u transu. Baš kao da mesečarimo kroz život i pronalazimo načine kako da poništimo sve naše snove. I ja mislim da ali je ubica naših snova.